U teškoj saobraćajnoj nesreći koja se dogodila jutros oko 8 sati u Beloj crkvi poginuo je policajac Aleksandar Stevanović iz tog mesta, dok je drugi policajac iz Kovina sa teškim povredama kičme hitno prebačen u Beograd. Kako mediji nezvanično saznaju, dvojica policajaca su jutros s jednim kolima išli na posao kada su se sudarili sa drugim vozilom. Poginuli je bio za volanom i, kako nezvanično prenose mediji, podlegao je teškim povredama u bolnici u Vršcu, dok je policajac iz Kovina sa teškim povredama kičme helikopterom prebačen u urgentni centar u Beogradu, gde mu se bore za život.